futbolar jedinstvo, prostili su se od svojih navijača na domaćem trenu u ovoj sezoni pobedom. Po pravoj provali oblaka gledali smo i pljusa golova, jedinstvo u OFK zlo 6-3. Na samom početku utakmice popularni SD poveo je golom Ivkovića sa 1-0. Do poluvremena preokret, gosti su golovima Đorđevića u 13. minutu i iz penala u 39. minutu preokrenuli na u nastavku sjajne igre jedinstva. Ređali su se lepe akcije i golovi. Petković izjednačio iz penala u 52. minutu, istina iz drugog pokušaja. Gol za novi preokret 3-2 postigo je Matejić, a onda je Petković svojim drugim golom omogućio Novomalcima mirnu igru. Nakon silovitog solo prodora, sve bolji Branković je povisio na 5-2, a Veljko Filipović u 88. minutu postigo je i gol za vođstvo od 6-2. Honačan rezultat jedinstvo UFK zlo 6-3 postavio je Stojanović u posljednjem minutu utekmice. Danas smo bili dobri, imali smo malo problema u prvom poluvremenu, bili smo pasivni, zbog, zbog te naše pasivnosti smo primili dva gola. Međutim, u poluvremenu smo se dogovorili sa igračima da budemo agresivniji, da budemo ogilniji, tako je bilo u drugom poluvremenu, bili smo dosta bolji. Pet golova smo dali u drugom poluvremenu, preokrenuli utakmicu i zasluženo pobedili jedinstvo posljednjeg kolovo godišnjeg prvenstva igra u Knjaževcu sa ekipom OFK Knjaz u zavisnosti od rezultata zauzeće visoko peto ili šesto mesto.